Kada kažemo Jugoslovenka i Balkanka, koja je vaša prva asocijacija? Ako ste prvo pomislili na lepu Brenu i Senidu, odgovor je tačan. Ukoliko niste nikada razmišljali o tome kako bi izgledao muzički spoj ove dve dame, 2. juna na Donjem Kalemegdanu imaćete priliku da to čujete. To, ja sam upravo htjela da pokažem iz mobi. Pa šta da kažem, jedva čekam. Prezadovoljna sam što mogu, što ću moći da delim binu sa lepom Brenom, da pevam njene pesme, što će ona pevati moje. Kažu da je to tek za nekih 100 dana, meni će, ja mislim, ovako proći, ali jedva čekam. One uvek pomeraju granice kada je njihova muzika u pitanju, a upravo ovim koncertom postavit će neke nove standarde. Senida, koja je kraljica prep muzike, i ja koja sam u show biznesu 42 godine i pevam pop, etno pop, folk muziku, napravili smo jedan veoma specifičan program. Brena nam je ukratko dočarala i kako će izgledati ovaj spektakl. Imaćemo dve fantastične bine. Na jednoj bini će pevati Senida, na drugoj ja sa čitavom svojom ekipom. Bićemo spojene sa jednom pasarelom, odnosno sa catwalkom, gde ćemo imati priliku da pevamo neke naše zajedničke pesme. Ona će pevati dosta svojih pesama, ja dosta svojih pesama. I ono što je dogovor je da pevam neke pesme njene, pevam ja, da neke pesme moje peva Senida. I imamo pesmu koju ćemo pevati zajedno. Kada se spoji pop folk izvođač i trap muzika, ali i obratno, izazov je znatno veći. Ja jedva čekam. Ja stvarno nisam još probala, ja još sastavljam bend. Tako da fali mi još klavijaturista, kako se kaže, tako da, ali već znam koje ću. Ja sam morala se konsultujem sa njom, da je pitam šta ona misli da bi ja tu mogla da otpevam, tako da sam dobila instrukciju od Senide i zaista ću da dam maksimum, da zaista ću dati maksimum, zato što ću to te njene pesme, će moja interpretacija biti zaista na jedan potpuno drugi način. Ovaj muzički duel doneće i pobednika, a da li među njima postoji izvesna doza rivaliteta? Ne, mislim, ja želim, ja, da? Ne, da? Ja ne mogu da, ne znam, to ne može da bude, na neki način ne može da bude rivalstvo, zato što bih ja učinila sve da njoj na neki način pomognem i pomoći ću je, naravno, sve što joj god joj bude trebalo, u vezi bilo šta što joj bude trebalo, a iskreno se nadam će i ona meni pomoći, pošto su to neke nove stvari apsolutno za mene u tom pevačkom smislu. Poslovna saradnja donela im je obostrano zadovoljstvo, ali kada je u pitanju druženje sa porodicom Živojinović, poznata je činjenica da je hrana neizostavan detalj. Da, već smo se dogovorili. Naravno, da će mi spremiti ručak. Ne, ona je rekla, pošto sada čuva liniju, da je probala sve, ali da nije probala specijalitete kao što su, ne znam, sarma u kući Živojinovića. Tako da ja mislim da će se moji sinovi zaista svi, i Boba će se jako obradovati. Tako ćemo pozvati Senidu da je malo ugojimo, znate, da joj napravimo jednu dobru sarmu. Ne znam, ako bude želela još nešto, samo neka nešto slatko, nešto slatko. Može, ne znam, baklava recimo neka i to, može. Šta god. I onda ovakva, 2.6. Da li će se do ovog datuma Senida ugojiti i kako će ovaj muzički duel izgledati, ostaje da vidimo.